Sa kim možemo da putujemo? Ako neko želi da kaže da putuje sam, u albanskom jeziku se neće razlikovati da li to govori muškarac ili žena. Kada kažemo da putujemo sa nekim, koristimo predlog me. Posle toga treba da stoji reč koja označava onoga sa kim putujemo. Toj reči u muškom rodu mora da se doda nastavak un ili in. Evo nekoliko primera. Un udhëtoj me shokun. Un udhëtoj me vëllaun. Un udhëtoj me djalin. Un udhëtoj me Aleksandrin.